Svi se u stvari znaju. Ukućeni zadruge 3 prošle noći odgovarali su na pitanja gledalaca. Rekla si da je David tvoj tip muškarca, šta ti se najviše sviđa kod njega, glasilo je pitanje Zivu Grgurić. Gledali smo koji čiji tip muškarca. Rekla sam da je moj tip Stefan, ali da smo različiti, rekla je Iva. Iva, prokomentarasala si Davida, ali da je tvoj tip muškarca Stefan. Rekla je da je David fizički njen tip muškarca, otkrila je Maja. Ove riče su izveli start djevojku Davida Dragojević Janu Korać koja se oglasila povodom ovoga. Nešto smo pričali da je Iva folirant. Ona ne može jednu da priča za crnim stolom, a totalno druge stvari priča u sobi. Konstantno govori nešto ovde, a kada treba za Stefana da se kaže nešto, ona prebaci na emociju. Oglasila se odmah Ana Korać. Rekla sam da mi je dečko fizički lep. Rekla sam da ne znam ničiji status, da mi je David lep i da bih se zagledala u Stefana. Prvo sam rekla Stefan pa David, pravdala se Iva. Tara Simov, Anina dobra prijateljica, istakla Diva ima želju da se druži sa Anom još ranije. Iva nije imala nikakvu emociju prema Stefanu, folirala se. Ja sam upućen u situaciju da ona molila da se druži sa Anom, pisala poruke pre nekoliko godina. Ona je pisala Sari, Soraji, sad ti kao nemaš ništa protiv Ane, rekla je Tara Simov.